Hej, ja sam Anđela, dizajnerka u kompaniji IKEA. Ja sam dizajnirala ovu dnevnu sobu. Pokazat ću ti kako da napraviš svoj udoban zimski kutak. Dizajnirala sam ovaj prostor za sedenje tako da u njemu svima bude prijatno dok provode vreme zajedno. Evo par trikova koje i ti možeš da isprobaš. Odaberi udobnu manju sofu i više različitih fotelja. Na taj način će tvoja porodica i gosti moći da se osjećaju opuštenije. Izaberi omiljeno mesto i ušuškaj se uz dobru knjigu. Grupisanjem nameštaja na ovaj način moći ćeš da uživaš u vremenu samo za sebe, a imat ćeš i udobno mesto za druženje s prijateljima. Ova soba deluje čarobno. To sam postigla zelenilom, padajućim tkaninama i mekim zelenim tepisima. A to možeš i ti. Prekrij pod zelenim tepisima i oiviči prostor za sedenje tamno-zelenim zavesama da postigneš šumsku atmosferu kao iz bajke. Za još čarobniju atmosferu u prostoriji upotrebi svetlosne panele na plafonu sa providnim printovima lišća, okružene obiljem bršljana i zelenih listova koji vise sa plafona. Želela sam da dizajn ove prostorije priča priču. Stvari nisu samo stvari. Svaki predmet ima vrednost. Prostorija je okružena policama i bibliotekama ispunjenim fantastičnim knjigama. Zgrabi neku i utoni u meko sedište. Šine sa kukama duž zidova pružaju dodatni prostor za odlaganje, a mala novogodišnja jelka na stolu ukrašena je starim dragocjenostima koje su ukućani sami izradili. Isprobaj neke od ovih saveta u svom domu.